Gost u večerašnjoj emisiji Šampanjac se Jasminom Anom je dr. Vojislav Šešelj, političar. Večeras sa vama, Jasmina Ana. Dobro večer, Bojo. Dobro večer. Stvarno mi je čast i zadovoljstvo što ću večeras da vas ugostim. I, mislim, maštala sam godinama da ćete jednog dana biti moj gost i nekako desilo se da smo se skoro i upoznali i videli prvi put na jednoj drugoj televiziji. Koliko smo toga propustili? Da, da, puno smo propustili i mislim da ja sam nekako imala tremu. Mislila sam uvijek da mi treba da obnovim Kanta, Schopenhauera, Hegela da bi sa vama razgovarala. Uvijek sam smatrala da se suviše... Pa nija ih odavno nisam obnavljala. Stvarno smatram da ste i suviše obrazovani. Ne može se biti suviše obrazovan. Mora čovjek da uči dok je živ. I onda opet sve ne nauči što bi trebalo. Evo, ja bih htjela da večeras malo, da bar pokušam da pričam o nečemu što niste pričali svuda i što se ne zna, baš sve o što se vama ne zna, da ne pričamo samo o Haškom tribunalu, da ne pričamo o ratištima i o nečemu što stalno pričamo, nego da pričamo malo o nekom vašem životu, u detinjstvu, o ne znam. I kad kažemo Šešelj, ja uvijek pomislim čovjek nadprosečne inteligencije i neviđenog, ogromnog obrazovanja, jel? Ali koji je celo života radio u korist svoje štete. Pa ja se baš ne slažem s tim. Ne. Ja sam celog života radio za otadžbinu i srpstvo. Kako se ne slažete? Pa ne slažem se. Zašto bi radio u korist svoje štete ako sam nešto korisno radio za srpski narod i za državu? A mislim da jesam. Jeste, ali kad kažu, mnogi ljudi kažu da ste vi na neki način i genije, a iz druge strane i Evgenije. I ludi. I lud. Kaže Šešelj je i genije i ludak. Pa nema tu... Da li vas tu, to vređa na neki način? Nema tu velike razlike. Da, kažu da je ta tanka linija. Tanka linija. Ne mogu čaj razdvojiti. Bojo, vi ste jednu trećinu svog života proveli ipak u zatvoru. Pa jednu trećinu ako ne računate prvih 19 godina. Da. Oko 15 godina sam proveo u zatvoru, ali ne kajem se ni zbog jednog jedinog dana. Dobro, jednu četvrtinu, da kažem do sada jednu četvrtinu. Da. Da. Nikada nisam u zatvor išao zbog kriminala. Po svojoj šarmu, po svojoj vokaciji mogli ste biti recimo srpski Jean-Paul Sartre ili biti srpski akademik. Ili srpski akademik. Kad je prodavao levičarske novine u vreme studentskog bunta 68. godine, znate, ali su ga odmah puštali. Dobro, znači stojite iza svog lika i dela i sve biste uradili isto. Pošto je neki tamo francuski zvaničnik rekao da Francuska ne sme da hapsi svoje besmrtnike. Da. A, vidite, vremena su bila takva, ja sam nastojao da se intelektualno razvijam što je više moguće u uslovima života jedne siromašne železničarske porodice. Moj otac je bio visoko kvalifikovani radnik. Sve je postigao posle rata raznim tim dopunskim školovanjem, kursevima i tako dalje. I vi ste rasli pored vozova u Sarajevu? Jeste, upravo na staroj železničkoj stanici i to u nekim adaptiranim železničarskim kancelarijama. S jedne strane su i dalje bile kancelarije, a s ove strane koja gleda na grad su adaptirani stanovi. Stanovi bez kupatila. Ugradili su nam samo WC i umivalnik sa česmom u dnevnoj sobi. Dobro, u to vreme niko nije imao nešto naročito? Pa nije, ja do 17. godine nisam imao kupatilo. Pa smo se kao deca, sestra i ja kupali svake subote. Sestra Dragica, je li tako? Sestra Dragica svake subote. Majka bi donosila korito iz šupe, ono veliko limeno korito, znate, voda se zagrevala na šporetu. Ja sam vrlo rano sam počeo da se kupam, pre nego što sam krenuo u osnovnu školu, zaista. I onda su se majka i sestra... Na koga ste nasledili tu inteligenciju? Pa ja ne znam o kojoj vi inteligenciji govorite, ja još nisam primetio. To nikada nije bilo sporo. Ja još nisam primetio. Dobro. Ali... Pošto ste toliko blistavi džak bili i završili ste fakultet... Nisam to, uopšte ja nisam bio blistav džak. Ja sam imao sve petice do 4. razreda osnovne škole.
Dobro, fakultet se završi za dve godine i 8 meseci, pa onda... Pubertet je učinio svoje, ali ja sam mimo škole mnogo knjiga pročitao, zaista jedno more literature. Meni su nekad neki predmeti bili dosadni, mrzao sam da učim, pa nekad mi nastavnik nije bio po volji, pa tako, ali sam pročitao ogroman broj knjiga, još kao osnovac više od 500 knjiga i ne mogu sam ni da saberem koliko one šum literature. Nije bilo knjiga u vašoj kući? Prvu knjigu mi je otac kupio kad sam bio u osnovnoj školi. To je knjiga Ericha Kestnera, kad sam bio mali dečak. Erich Kestner je inače poznati nemački pisac za odrasle, ali je napravio i tako nešto uspomenama iz svog detinjstva. I kad me je otac poveo u knjižaru da odaberemo koju ćemo knjigu kupiti, ne znam zbog čega sam ja prst uperio u tu knjigu, ili on možda doprinuo tome, ali eto, tu knjigu kupismo. I tam je knjiga ostala u lepoj uspomeni, ali tek posle sam počeo da čitam prave dečije knjige koje su daleko narasle Ericha Kestnera. Onda sam upoznao Danka Čopića i nisam mogao da stanem dok sve nisam pročitao. Kako pamćenje imate? Ko bi se sad sećao svih tih detalja, recimo, koju knjigu prvo je kupio? U kući smo imali veliki medicinski leksikon što je otac kupio na kredit kad su se ono knjige nabavljale. I imali smo nekoliko... Vasu Pelagića. Nismo Vasu Pelagića. Nekoliko knjiga koje on imao iz tih dana svoje mladosti, među njima i istoriju sve Savezne komunističke partije Bolševika. Da. To je knjiga koja se pripisuje Staljinu kao jednom od autora, kao glavnom redaktoru. A on je to sačuvao uprkos 48. i uprkos svim tim progonima, a nikad nije bio član partije. Ja sam tu knjigu našao među njegovim tamo nekim stručnim železničarskim knjigama, a sve sam ja to čitao i listao i tako. I ja sam čitao i ovu takozvanu šund literaturu, to što se prodavalo na kioscima, ona biblioteka. Ispostavit će se da je to najbolje. X100, Roto biblioteka. To je Novosadski dnevnik izdavao, pa onda Forum Novi Sad izdavao necrtane romane i tako. Toga sam bezbroj pročitao. Ne mogu se setiti ni koliko je toga bilo. Ali sam zaista čitao sve što mi dođe pod ruku. Čitao sam obojicu Dima i oca i sina. Onda sam čitao Voltera Scotta, čitao sam Tolstoja još kao osnovac. Sevastopolske pripovetke, pa onda Kavkaske pripovetke. Tek sam u gimnaziji pročitao Rat i mir, naravno. Čitao sam celonu biblioteku Lastavica, ako se sećate toga. Pa imala izbor onda od 100 knjiga, bukvalno sve sam pročitao. Pa Plava ptica, Karla Maja, sve. Najviše Otoka Kešovani iz Rijeke štampao dela Karla Maja, oko 50 knjiga, a nešto su štampali u Sarajevu Gusari Južnokineskog mora, to nije bilo tamo u tim njegovim sabranim delima. I nešto mislim i u Beogradu da je poneko štampao. Čitao sam te dečije novine. Ne mislim ove iz Gornjeg Milanovca, te mi nisu bile dostupne, ali Male novine, Veselu svesku, Politikin zabavnik, Kekec, Plavi vjesnik. To sam sve čitao kao osnovac. A otac bi mi četvrtkom vadio iz politike politiku za decu. Se sećate toga? Kako da ne? Bio je podlistak politike. Iz politike sam čitao Čuda prirode i Mikija Paju Patka. A negde od 5. razreda osnovne škole počeo sam ozbiljno da čitam politiku. I to sve. Tekstovi iz oblasti spoljne politike. A počeo sam da čitam upravo u vreme kad je politika počela da objavljuje delove iz memoara Đorđa Karađorđevića, Istina o mom životu. Pa je onda imala jedan feljton sećanja generala Simovića na 27. mart i tako. I od tada ja politiku redovno čitam, to je negde 5. razred osnovne škole, do danas. I ono što ima ta parola za politiku, kad kažem novina, mislim politika, to je celog života kod mene. Isto. Isto. Naravno, čitam sad svu dnevnu štampu i to ujutru od 6 pa negde do 7:30.
uz doručak, sve. Pročitam nedeljnu kad stignem ili sad mi je sin Aleksandar to preuzeo, pa on mi ukaže šta vredi čitati iz te nedeljne štampe, ne čitam baš sve. Da. A i nema, ona je pala po kvalitetu strašno. Mnogo je pala po kvalitetu ta nedeljna štampa. Da. U komunističko vrijeme promijenilo se sve, NIN se prodavao u 200.000 primjeraka, ja sam ga skupljao. Da. Ja sam kao dečak počeo od 70. godine kad je počeo da izlazi revijalno. Ja sam skupljao sve brojeve i količio. Yes. Posle sam i poklonio Stevi Dragišiću negde 2001. i 2002. godine. Ne mogu se tačno setiti. Onda su knjižene kritike u NIN-u. Ako ih on sačuvao, pa bio, sve se moglo čitati u NIN-u. Od prve do posljednje strane. A sad više nema šta da se zapravo pročita. Tako da, što se tiče kvaliteta onoga što sam čitao, mogu da budem potpuno zadovoljan. Rano sam počeo da čitam. Dobro, i onda kad ste krenuli na pravni fakultet, da malo ubrzamo, za 2 godine i 8 mjeseci završili ste prava, znači rekordnom brzinom, i magistrirali ste za godinu dana. Pa godinu i pol dana. Sa jednom zanimljivom temom. Sad ću da vidim koja beše to tema. Meni je to bilo... Marksistički koncept naoružanog naroda. Pojam naoružanog naroda u delima klasika marksizma. Zanimljive teme su vam bile za magistarski rad i za doktorsku tezu. Evo zašto sam pisao to za magistarski rad. Ja sam trebao da ostan, bio sam demonstrator na predmetu ustavno pravo i profesor Duško Mili Dragović mi obećao da ću biti asistent. S tim su se slagali svi profesori. To će posle naša sa te katedre, profesor Gašo Mijanović, Aleksandar Peleš i drugi. Međutim, kao student prodekan, suprotstavim se izboru Fuada Muhića za dekana fakulteta u narednom periodu. To je bila velika gužva na fakultetu. Jedna grupa nas studenta, hteli smo Aleksandra Peleša, vi se sećate Fuada Muhića? Iz onih mračnih vremena. I on je bio član predsjedništva Centralnog komiteta. Nisam imao dovoljno snage da slomim njegov izbor. Posle, za mene nije bilo mesta na fakultetu. I onda sam se zaposlio na Fakultetu političkih nauka. Hteo sam po svaku cenu univerzitetsku karijeru da ostvarim. I šta je tad bilo moguće? Najbrže je bilo da se prijavim na konkurs iz predmeta teorija o ratu za taj novi studij odbrane koji je tamo počeo. A to je, ja sam mislila, zbog lične sklonosti ka naoružanju. I onda sam tako našao jednu temu. Dobro, imao sam ja tu sklonost. Ja sam u detinjstvu najviše voleo te dečije igre. Pa evo ali, i doktorska teza je politička suština militarizma drugo. I fašizma, molim vas. A to je već nešto drugo. Nije tu u pitanju naoružanje. U pitanju je militarizam kao oblik društvenih odnosa. Kao slično nešto. Kao političkog režima. Nije sad tu u pitanju oružje, nego oblik vlasti u državi. Oblik režima. Tamo gdje je militaristički režim, nemate ni slobodu, ni demokratiju. Militarizam i fašizam su ta dva oblika građanske autokratije. Da malo sklenimo seme da bi nama odgovarao tako neki, za jedan kratiči period, da se malo sredimo tako neki. Ne. Ne, ja sam za demokratiju, apsolutno. Ja sam za liberalnu demokratiju. Dobro, vratimo se onim 79. godinama. I proučavajući militarizam i fašizam, ja sam polako načeo i marksizam. Da. Jer to je samo druga strana medalje. I pošto sam u najranijoj mladosti pročitao sva dela Marksa, Engelsa i Lenina, ja sam počeo da tražim slabe tačke u tim delima. A slaba tačka je proletarijat. To je najpogrešnija teza kod Karla Marksa, da je proletarijat predodređen da ostvari sobstvenu diktaturu, da zavlada svetu. Diktatura proletarijata. Jeste. A to je zapravo nemoguće, to je iluzija, preče proletarijat prestati da postoji, nego što će u pravom smislu preuzeti vlast. I tu počinje moja kritika Marksa i marksizma, komunizma, socijalizma. A Tita nikad nisam voleo, nije ga voleo ni moj otac. Da. Imao je
jednu izrazitu odbojnost prema njemu, s tim što je uvek upozoravao da vodim računa šta pričam. I nikad ga zaista nisam volao. Da, vi ste 17 godina ušli u partiju, a i vrlo brzo ste izašli. Primljen sam na radnoj akciji sa krvavim žuljima na rukama u Zlogorsku vatru 1. septembra 71. u Banja Luci. Onda sam sljedećih godina bio i komandant brigade na radnim akcijama na Moravi. Kako se sećate svih tih datuma? Samo mi to reste. Kako se sećate svih tih datuma? Ja inače slabo pamtim brojke, ali ovo su neki upečatljivi datumi. Dobro. Vidite, interesantno će vam možda biti da sam u isto vreme bio na radnoj akciji kad i Milomir Minić. On je bio komandant Valjevske brigade, a komandant Sarajevske na radnoj akciji Morava. Evo, interesantno je kad je počela vaš ovako, da se iskazuje vaša burna narav. Početkom 80-ih ušli ste u sukob sa Hamdijom Pozdercom i Brankom... Mnogo ranije to bilo. I Brankom Mikulićem. Mnogo ranije to bilo. Ja sam bio džak prve Sarajevske gimnazije. U borbi za Sinsajsko mesto? Mnogo je to ranije bilo. Kako ranije kad je to bilo? Mnogo je ranije bio taj sukob. Jeste mogli da budete asistent pre nego što ste završili? Pa nisam mogao kad sam završio fakultet, postao sam asistent, pa sam doktorirao, pa je onda bila borba za docentsko mesto, pa tako dalje. Ali već u gimnaziji su počeli ti sukobi. Ja sam u gimnaziji u 3. razredu bio... Pa bilo oko doktorske teze nekog Branka Miljuša. Magistarskog rada Brane Miljuša, da. Siroma Brano Miljuš je, kad mu je oduzet taj magisterij, on je ponovo upisao postdiplomske studije i to na Pravnom fakultetu u Beogradu, i magistrirao i doktorirao, i svaka mu čast. A meni je on bio sredstvo da gančavam Hamdiju Pozdeca u tom trenutku. Ne bi se ja ni setio njegovog magisterija da mu recenzent knjige nije bio Hamdija Pozderac. Razumete? Da. Dobro, ali to vas je jako skupo koštalo. Ali ja sam u gimnaziji počeo sa sukobima. U 4. razredu sam bio predsednik Školskog komiteta omladine. I ušao u sukob sa direktorom gimnazije. Nazvao je antisocijalističkim elementom, rekao da je perfidna i da laže. Na sastanku saveta gimnazije, čiji sam član bio, iskupi se grupa profesora iz njenog klana i izglasa im i keca iz vladanja. A ja sam bio član i nastavničkog veća i bio na sednici kad je to izglasano. Sa par glasova razlike, od ukupno 100-njak profesora, par glasova je bilo više za nju. I onda to oborim na savjetu gimnazije, pa nađu kompromisno rješenje. Ja sam gimnaziju završio sa 3 iz vladanja, kao predsednik Školskog komiteta omladine. Dakle, to je već bilo burno. A na fakultetu me je čekao sukob sa Fuadom Muhićem, koji je tad bio glavni progonitelj u ondašnjoj Jugoslaviji, ne samo Bosni i Hercegovini, svega slobodno mislećeg. On je počeo kao praksisovac, pa je zapretila opasnost da ga izbace iz partije i udalje sa univerziteta. Pokajao se, pošao pepelom i počeo da napada redom sve slobodno misleće intelektualce. I Mešu Selimovića i ove beogradske praksisovce predvođene Mihajlom Markovićem, Borisom Tadićem i mnoge druge. Ja sam se kao student s njim uhvatio u koštac. I to je rezultiralo jednom dugogodišnjom kaznom zatvora koju su vam smanjivali? Pa, osudili su me na 8 godina zatvora zbog neobjavljenog teksta. U najranijoj mladosti su vas osudili na 8 godina zatvora. To je bilo skandalozno. Pa su onda... Zbog neobjavljenog teksta? Strašno, da. Pa su onda smanjili na 4 godine na Vrhovnom sudu, pa na 1 godinu i 10 meseci na Saveznom sudu, koliko sam i odležao. Ali su grupa beogradskih intelektualaca pisali peticije i zaista pritiskali... Jeste, i tad je formiran komitet za odbranu slobode misli i izražavanja u Akademiji nauka. Tu su bili najistaknutiji srpski akademici i intelektualci. Tu su bili Dobrica Čosić, Mihajlo Marković, Vasilije Krestić, Radovan Samardžić, mnogi drugi, zaista ne mogu sad sve trenutno da ih nabrojim. Ali je glavni mozak svega toga i glavna organizatorska snaga bio Kosta Čavoški. Ja sam odležao 1 godinu i 10 meseci, ali nije mi žao zbog toga. 6 meseci u samici.
godinu i 10 meseci. 6 meseci u samici? 6,5 meseci u samici. Da nisam imao s kim reći, da progovorim, slova da napišem, slova da pročitam. Jeste tad ojačali ste oslabili? Ojačao sam. Sve što me nije ubilo, to me ojačalo. Toga se držim. Dobro, ajde, živjeli za to što ste ojačali. Ako me napijete večeras ovde, šta će se onda desiti sa mnom? Ajde, živjeli da ste došli. Šta bi se desilo sa mnom ako me napijete? Ništa se ne bi desilo. Kad se ništa nije desilo u Hagu, neće ni ovdje. Ajde, dobro. I tad sam postao poznat u celom svetu, jer svi istaknuti intelektualci su digli glas protiv mog progona, kao i progona čuvene šestorke u Beogradu. Naši procesi su odvijali u isto vreme, a zajedno smo bili uhapšeni na onom predavanju Milovana Đilasa na tribini Slobodnog univerziteta u Knez Milatinoj 40. U stanu Dragoljuba Olujića. I, znate, Simone de Beauvoir je za mene potpisala, na primjer, peticiju. Mnogi, mnogi intelektualci svetski onoga vremena. Nismo džabe pominjali Sartra malo pre. Čak i Edward Kennedy. Stvarno? Da, da, jedna grupa i kongresmena i senatora. Zaista veliki broj istaknuti ljudi. Ja sam sve te peticije objavio u mojoj knjizi Veleizdajnički proces. Da. Eto, to je jedan deo vaše blistave opozicijalne karijere. Ja sam se prvi eksponirao kao otvoreni komunista u bivšoj Jugoslaviji, antikomunista u bivšoj Jugoslaviji. Svi su nekako bili disidenti, ali držali se nekih marksističkih i socijalističkih okvira. Da, umjesto da imate, u to vreme ste mogli da imate jednu udobnu, što bi rekli, profesorsku karijeru, univerzijsku karijeru. Dobro, ali za mene je bila najvažnija sloboda misli. Tako je. Dakle, vi došli ste, preselili ste se u Beograd posle tog zatvora i odatle ste počeli da idete da držite predavanja po celom svetu i da se bavite politikom. Ja sam držao predavanja srpskoj emigraciji. Srpskoj emigraciji, da. Da, po celom svetu. Tako je. 97 predavanja. 89. godine, a 3 godine nisam ni pasoš imao. Ja sam živeo od mojih zabranjenih knjiga. Štampam knjigu, pa sačekam petak. Vi ko novine što najviše žive od neobjavljenih vesti. U petak popodne ja pošaljem javnom tužiocu. I njemu to stigne u ponedeljak ujutru. A ja preko vikenda večeras prodam skoro celo izdanje od 500 primeraka. I on mi onda zabrani knjigu. Policija bi mi retko nešto zaplenila od tiraža. Obično sačuvam jedan primjerak kod kuće na stolu kad dođe policija, evo kažem i za vas da možete da pročitate. A živeo sam od tih zabranjenih knjiga. To je baš lepo, živeo sam zabranjenih. I sad oni mi zabrane jednu knjigu, pa drugu, pa treću, pa četvrtu, a ja objavim petu sa kompletnom dokumentacijom prethodne 4 zabrane. Niko mi ništa nije objavljivao godinama ovde u Srbiji. Koga si onda fascinirao srpskih intelektualaca kad si došao u Beograd? I Sarajevo je ipak drugačija sredina. Jeste, Sarajevo je jedna zaostala, primitivnija sredina. Bilo primitivna jedna sredina u kojoj je, nisu slučajno Bosnu i Hercegovini nazivali samostalna radnja Branka i Hamdije. A ovdje je već bila slobodnija atmosfera, bilo je mnogo javnih tribina. Ja sam bio strah i trepet za organizatore tribina, a kad se ja negde pojavim, ja počnem otvoreno da udaram po sistemu, po Titu. I 2 puta sam držao govore na tribini Srpske patrijaršije. I zbog toga je policija privodila i saslušavala aktiviste omladinske organizacije Bogoslovskog fakulteta. Sve to ima u mom policijskom dosijevu. Ja sam kompletan svoj policijski dosije objavio. U vreme Koštunicine vlade zahtevao sam da mi dostave moj policijski dosije, pošto su već dostavili sve što je tražio Haški tribunal. A Koštunicina vlada jedno 3 puta zasedala i upozoravala me da ta dokumenta mogu da koristim samo u sklopu Haškog procesa na zatvorenim sednicama. Da. A ja to lepo ukoričim u 4 toma i objavim. I nikad me nisu gonili zbog odavanja državne tajne. A 3 puta mi strogo zapretili da ne smem. I sad ja ne smem. Da. I tako, došla su onda vremena u kojima je komunizam pao.
Ja kao da sam prognozirao to. Mada ni ja nisam verovao da ću tako brzo da padne. Na svu sreću pao je, ali ga Srbi nisu spremni dočekali pad komunizma. I Srbi su se nekako najkasnije oslobodili tih komunističkih zabluda, ideoloških tih zatucanosti. I mnogo mislimo da smo nebeski narod, stvarno nekako... Pa ja ne znam šta znači to nebeski narod, znate, svaki... Pa i da li mi Srbi imamo taj kompleks više vrednosti? Ne mislim ja to. Ja mislim da mi imamo jedan junački etos i da je sve naše u društvenom životu podređeno tom junačkom etosu. Naravno, ima otpadnika, ima izdajnika, toga je uvek bilo kroz srpsku istoriju. I s tim i u budućnosti treba računati. Ne mislim ja da smo mi sebe smatrali nečim iznad drugih naroda. Nikad nismo bili skloni bilo kakvom obliku rasizma ili te nadmenosti. Pa eto, vas recimo smatruju velikim nacionalistom, ali ja ipak mislim da vi ne mrzite nikog, nijednu drugu naciju. Ma dobro, ja znam da mrzim, to nije baš isključeno. Ali... Znate da mrzite, da li mrzite? Pa mrzim ponekad. Naravno, postoje Srbi katolici koji čine većinu današnje veštačke hrvatske nacije. Ja sam napisao studiju od preko 1000 strana na tu temu. Naslov je katolički zločinački projekat veštačke hrvatske nacije. Ja sam to naučno dokazao i niko toj knjizi ne može da opepeli. Što se muslimana tiče, meni je iskreno žao što ti muslimani su na određen način otpali od srpskog naroda, od srpske nacionalne matice. Videli ste sinoć to beše, jel'i? Haradinaja na televiziji. Da. Haradinaj kaže, mi smo svi Albanci. Neko je katolik, neko je musliman, neko je pravoslavac. Tako je. Ali nam je osnovno da smo svi Albanci. E, kamo seče da je s nama Srbima tako? Da. Bilo koje vere da je čovjek samo neki častan Srbin. Jesi. I od početka Srpska radikalna stranka se zalaže za bratsku slogu i jedinstvo svih Srba. Srba pravoslavaca, Srba katolika, Srba muslimana, Srba protestanata i Srba ateista. I mi nikad ništa nismo menjali u toj našoj reči. 3,5 godine ste čekali da počne suđenje u Hagu. Kako je izgledao taj period? Da li ste u jednom trenutku izgubili snagu, izgubili veru da ćete izvući živu glavu dane? Pa, pomišljao sam da nikad se neću živ vratiti. Ali sam hteo svoju kožu što skuplje da prodam. I od prvog dana sam intenzivno radio. Naravno, i družio sam se i zabavljao se, odigrao bi i više partija karata i šaha, igrao i fudbal. I tamo možete slobodno da se krećete? Ne. Tamo smo podeljeni bili na blokove. Otprilike po 10 do 12 ljudi, kasnije bilo i manje u jednom bloku. Da. I vrlo se retko susrećemo sa ljudima iz drugih blokova. Dobro. Jedino kad imamo isto vreme nam se potrefe posete, pa možemo da se sretnemo ili kad nas vode na lekarski, pa usput malo da popričamo. Dobro. Se družili sa nekim iz nekih drugih republika i država? Pa jesam. Čim sam tamo došao... Sa nekim iz neprijateljskih tabora? Zatekao sam Mladena Naletilića Tutu i ovog... Tihomira Blaškića od Hrvata, onu dvojicu iz Konjica, Hazim Delić i Lanđo, oni su bili osuđeni za logor Čelebić, za iživljavanje na Srbima, za ubistva, za mučenja i tako. Onda je posle došao Naser Orić, to je prva godina. Imao sam zabranu kontakata sa Miloševićem. A onda druge godine me presele na sprat kod Miloševića, valjda računajući da ćemo se brzo posveđati, znajući za naše sukobe koje smo imali u Beogradu. Međutim, mi smo se tek tad sprijateljili, postali iskreni prijatelji. Trudio sam se da doprinesem njegovoj odbrani sve što sam mogao, sve što mi je padalo na pamet. Razgovarali smo svemu i svačemu i tako. Baš sam gledala neki snimak gde se Milošević slatko smeje na jednom ročištu. A to je kad sam ubio svedok. Da. I te 4,5 godine sam ja zaista intenzivno radio. Dve stvari sam radio.
Trebalo mi je 3 godine efektivno napišem ovu knjigu Rimokatolički zločinački projekat veštačke hrvatske nacije. A ostatak vremena sam proveo izučavajući anglosaksonsko pravo. I sve što mi je došlo pod ruku, moji prijatelji iz Beograda, članovi Srpske radikalne stranke, članovi tima za moju odbranu, pronalazili određene tekstove, prevodili sa engleskog jezika, nešto sam dobijao na engleskom, pa koristio što je bilo ovako malo lakše napisano, ono što je krajnje stručno, pravnički urađeno, trebalo bi je ipak da mi neko pomogne u pogledu stručnog prevođenja. I ja sam to anglosaksonsko krivično pravo savladao da sam ga znao bolje od svih sudija, od svih tužilaca i od svih advokata. I bio sam neprikosnoven u sudnici i to sam dokazao od prvog dana. Da. A hteli su oni mene na brzinu da osude. Pogrešili su što su vam dali toliko vremena da se spremite. Da. Dali su mi toliko vremena da su hteli na brzinu da me osude i postavili su onog sudiju Orija, što je sudio Mladiću. I taj zaista pokvaren čovjek do srži, svakakve smicalice. Pravio je hteo da mi nametne advokata. Ja sam krenuo na štrajk glađu i postavio 6 zahteva i bio spreman da umrem. 28. dana oni su meni ispunili sve zahteve. 28. Da se otarasim sudije Orija i celog tog sudskog veća, da mi sve dokumente dostave na srpskom jeziku i na papiru, da mi uklone te nametnute advokate, da registruju moje pravne savjetnike, da mi normalizuju posete članova porodice. Šta beše 6. zahtev? Sve su mi ispunili. I onda je došao sudija Antonetti i vidim tamo u Wikileaksovim dokumentima da američki ambasador iz Haga javlja u Washington da je sudija Antonetti određen u mom predmetu kako bi me nekako privoleo da učestvujem u procesu, da proces krene. A kad proces krene, kao lako će oni sa mnom. Međutim, kad je proces krenuo, ja sam preuzeo kontrolu. I tužilac je više puta kukao što sudsko veće dozvoljava da optuženi kontroliše proces. I onda su otezali vremenski, tražili neke... A da li su vas advokati savjetovali, da, i ovi što su prijatelji, advokati, iako niste imali zvaničnu odbranu, da ipak ne vređate taj sud, da će to loše da bude, da... Ma ne, to niko nije smeo da mi savjetuje, nego Zdenko Tomanović je navalio kao mutav da je najbolje da uzmem advokata. Pa čak kad mi je Milošević prijavio kao svedoka odbrane, on se usprotivio i ovde inkognito kao preko BK televizije objavio kako se Miloševića i pravni savjetnici tome suprostavljaju. A na kraju to je tako dobro ispalo da je Milošević bio najzadovoljniji mojim svedočenjem. Da. Jer mojim svedočenjem sušena je teza o velikoj Srbiji i udruženi zločinački poduhvat. Da. Što su bile 2 najopasnije teze. Znači, pripišu vam da ste zločine činili da bi stvorili veliku Srbiju. A ja dokažem da je ta ideja suprotna. Ili udruženi zločinački poduhvat između ljudi koji se međusobno nisu ponosili. Te 2 stvari sam uspeo da oborim u Miloševićevom procesu i zbog toga mi je veoma drago. A Milošević je bio zaista, zaista zadovoljan. Što danas mislite o Miloševiću? Pa ja mislim da će istorija dati pravi sud o njemu, da mi koji smo ga poznavali ne možemo biti do kraja objektivni, ali ja imam kritički odnos prema mnogim aspektima njegove vlasti 90. godina. Ono što je za mene neprikosnoveno, to je Miloševićeva borba u Haškom tribunalu i njegova pogibija u odbrani srpskih nacionalnih interesa. On je tamo ubijen jer ga nisu uspeli pobediti. Da, mislite li da je on u suštini častan čovjek? Pa mislim da je on u suštini častan čovjek, da. I žao mi je što možda nije bilo drugačijih istorijskih prilika. I da je bio nečastan način na koji i da se upoznamo i da sarađujemo. On je bio pod utiskom izveštaja UDBA, a ima toga i u mom policijskom dosijevu, čak i kad sam bio u vladi Srbije, da se ja spremam da izvedem puč i nasilu da uzmem vlast. A ja to nikad nisam spremao, niti pokušavao.
Jer ja sam ideološki daleko od toga. Rekao sam vam već da sam ja ubeđeni liberalni demokrata. I da smo mi radikali, zapravo radikalne demokrate. Takvi smo bili kroz istoriju. Jesmo nacionalisti, naravno. Vi ste labave demokrate, jel? Molim? Labave demokrate. Pa labavi su ovi što nemaju demokratije u svojim strankama. Mi u Srpskoj radikalnoj stranici imamo veoma visoko razvijenu demokratiju. To nema niko drugi. U Hagu ste se razboleli. Kako ste uspeli da... Ljude zanima kako ste uspeli da savladate tu tešku bolest i da... I hvala Bogu da... Prvo se pojavio poremećaj kod tih enzima jetre. I tu sam pravio veliku galamu. Kada ste saznali da ste bolesni? Ali to nije bila prava bolest. To su bili oni poremećaji koji se u medicini smatraju dosta benigni. Nego sam ja pravio veliku galamu. A onda... Baš me čudi. Molim? Čudi me da ste pravili galamu. Da. A onda sam se zaista ozbiljno razboleo od srca. I to nije bilo nekih organskih razloga. Meni su vršili ovu arteriografiju. I utvrdili da su mi krvni sudovi više nego dobri za moje godine. Kao kod mladića, tako su rekli haški doktori u bolnici u Leidenu. Tamo je jedna od najboljih evropskih bolnica za kardiovaskularne bolesti. U pitanju su bile dakle te srčane struje. Vršili smo ablaciju 2-3 puta, nisu uspeli. Spaljivali su neke centre u srcu. Znate, uđete se sa sondom u srce i onda se tamo spaljuju neki centri kako bi se malo promenio smer protoka krvi, ne bi li to uticalo na normalizaciju pulsa i normalizaciju, odnosno da bi se puls sveo u normalne granice, da bi se izbjegla tahikardija i da bi se izbjegla aritmija. Mene ugrožavala tahikardija i aritmija. I u jednom trenutku je da sam ostao živ, kad mi je preko 200 bio puls u snažnu aritmiju, ja sam pao, nesvestio se, malo se posle osvestio i pridigao, videli su me krvavog Jovica Stanišić i Franko Simatović, zvali su medicinsku sestru, ona je došla, ništa mi nije mogla pomoći, hitno su zvali hitnu pomoć, došao je doktor na motoru, to je oni što najbrže dolaze. I odmah na licu mesta rešavaju te slučajeve u pogledu srca. Ako se odmah nešto ne preduzme, možda dođe do naprasne smrti. On mi nije mogao pomoći. Imao sam utisak kao slon da mi je stao nogom na grudi. I izgubio sam svest. Oni su onda doveli dvoja kola hitne pomoći i nisu me mogli izneti iz zgrade. Bili smo na prvom spratu. Nisam mogao u lift, stepenice uske. Ne mogu sa onim nosilima ni stepenice. I onda su zvali vatrogasce da probiju na prvom spratu prozor teško i da me iznesu kroz prozor. Znači, stvarno muke tanta... A ja nisam svega toga bio svestan, to su meni pričali posle, da. Ja mislim da oni... I ja se probudim negde u putu kroz grad, na putu za... Da čovjek da se i nasmeje od celog... Da se prođe kroz celi Hag da bi se izašlo na put za Leiden. I pored mene je doktor, medicinska sestra, napolju policija na motociklima, sve sirene upaljene, sviraju ove dve, ova dvoja ambulantna kola. I ova medicinska sestra kaže, bit će sve u redu. Kod vas je veselo i kad umirete. Biće sve u redu, malo smo uspeli da spustimo puls. Ja opet izgubim svest i probudim se kad je sve već bilo regulisano. Dakle, oni su meni uspeli to da spuste, ne baš na normalnu, negde puls, negde na 140. Pa eto, ja sam izašao na šetnju, čak sam se vratio liftom u ćeliju i odjednom pao. Puls je bio preko 200, 220, 240. 240 mi je puls bio. I ne zna se tu pravi uzrok. Ne zna. Nema organskog uzroka. To je psihički možda bi rekao. Pa može da bude psihički, što bi Mujo rekao, ali... Niko ne zna, da. Da, niko to ne zna.
i posle su mi ugradili kako se zove to, pacemaker sa ovim, evo, na vrhni jezika ne mogu sad da se... Nije stent, to nije. Ne, stentovi se ugrađuju u krvne sudove, u arterije, da ih prošire. A ovo je defibrilator. Defibrilator koji služi kad mi puls skoči suviše visoko, da izaziva elektrošokove kako bi se puls oborio. A pacemaker kad padne suviše nisko, uključuje se motor koji podiže puls. Ali, kažu mi dosta lekara u mojim godinama, i svaki zdrav čovjek treba to da ima, jer dešavaju se naprasne smrti. Da. Kad puls naglo skoči ili kad padne i čovjek umre u trenutku. A ništa mu nije bilo pre toga. E, ovo služi da bi se izbjegla naprasna smrt. Šta ste sve pretvorili preko glave, dobro se živi. I to je bilo 2012. godine. I nikako mi nisu uspjeli normalizovati to, ni sa defibrilatorom. Opet je puls stalno bio 140, uz povremenu aritmiju. I meni pošalje pismo doktorka Jelisaveta Kunosić, koja je bila izvesno vreme u Japanu, stažirala kod nekog japanskog profesora, koji je otkrio kao jedan od razloga poremećaja ritma srčanog i tahikardije, neku bakteriju. Ta bakterija se zove Chlamydia pneumonia. Ona napada krvne sudove srca i pluća. I ona se teško otkriva. Ona se može otkriti samo ako se izvadi isečak krvnog suda. Drugačije ne može. I preporučim neke dve vrste antibiotika. Ja sam tražio od ovog doktora Falkea famoznog. On kaže, to su gluposti, ne dolazi obzir. Ja iskoristim priliku kad je Falke otišao na godišnji odmor. Bio je neki mladi doktor Aleksandar. Zamolim njega, pokaže mu. Jelisaveta Kunosić mi je napisala i pismo na engleskom, gde je to sve objasnila. I on kaže, ništa ne gubimo ako probamo. I propiše mi te antibiotike. 10 dana je trajala terapija tim antibioticima, 7. dana meni sve normalizovano. I puls i ritam. I tako rešim taj problem. Da. Naravno, sad sam ja i dalje pod kontrolom najboljih lekara, na čelu sa profesorom doktorom Milovanom Bojićem, uzimam redovno lekove i hvala Bogu nemam problema. A što se raka tiče, te godine 2012. pojavili se simptomi, krvarenje. Ja tražim pregled i oni ne daju punu godinu dana. I nekako uspijem da ih nateram. I nađu mi već da imam veći broj polipa na debelom crevu, da su neki kancerogeni, a od toga dva da su probili zid debelog creva. I proširili se na okolne limfne čvorove. Operišu me, izvade 30 cm debelog creva i 20 limfnih čvorova. Utvrde da su 4 bila zahvaćena. I onda mi propišu hemioterapiju. Ja lepo izdržim tu prvu dozu i vraćaju me u zatvor iz bolnice Bronovo i umjesto u moju čeliju odvoze me u zatvorsku bolnicu u neki bunker u prizemlju, podrumu skoro, debela, dana nisam mogao da vidim. I 7 dana me tako drže vezanog za krevet. Umjesto da šetam, da sam na suncu, da jedem bolju hranu, oni me tamo strpaše na neke splačine koje nisam mogao ni da jedem. I ja se onda pobunim i nisam više hteo da idem na hemioterapiju. Oni su onda nudili da me izdvoje kao u zatvoru, da spasu sebi malo obraz, jer su tvrdili da sam ja opasan za druge robijaše. A on neko ko prima hemioterapiju, nizakog nije opasan.
Da, da. Treba samo voditi računa te izlučevine da nisu na dohvat drugim ljudima. Što nemamo puno vremena, što ste uzimali od hrane? Što ljudi zanima? Pa ja sam se prvo pomirnuo svim zahtevima lekara. Znači, pre svega treba ispoštovati medicinu, zvaničnu medicinu. Medicina je tu napredovala. Kad se na vreme otkrije, ja sam imao dve metastaze na jetri, jedno od pola centimetra, jedno od 9 milimetara. Na jetri, to je baš da. Na jetri, jeste. I onda sam bio i na PET skeneru, pokazalo se da nema na drugim delovima tela. Išao sam na hemioterapije i pored toga uzimao sam lekovitu hranu na bazi voća i povrća. Smokve su tu najbolje od svega. Zatim ostale vrste voća, kupine, borovnice, banane, nar. I tako, skoro svaka vrsta voća doprinosi. Svako jutro, ja i danas uzimam 2 decilitra soka od cvekle, šargarepe, pešuna, celera i jabuke. Uzimam sibirsku aroniju 4 gutljara svako jutro. I od ovih pomoćnih lekova uzimam G132. To je izvanredno dobar oksidans. Kod nas ga prodaju, kod nas ga da li proizvode ili samo pakuju po nekoj nemačkoj licenci. Uzimao sam i ovaj vitamin B17 koji je na bazi ekstrakta koštice od kajsije, na bazi je zapravo cijankalija. To su male doze cijankalija i taj cijankalij lakše ubija ćelije raka nego zdrave ćelije. I uzimao sam razne vitamine, uzimam i danas, ne prekidam s tim. Do kraja života ću to uzimati D3, E100, uzimam onaj centrum koji je pandam nekadašnjem onom našem oligovitu. Ne znam da li još proizvodi pa ima oligogal sa selenom. Aha. Oligogal C. Da. Eto, to uzimam i to ću do kraja života tako da uzimam. Uzimam i beli luk u ampulama jer zbog posla ne mogu baš da jedem svaki dan beli luk. Da. Ali pojedem preko vikenda mladi beli luk. Dobro dođe. Šta ne uzimate? Ništa nisam isključio. Slatkiše, ne? E, slatkiše sam isključio zbog težine i već sam izgubio više od 10 kila. Dobro. Od Svetog Jovana ne jedem slatkiše. Jedino sam pojeo ono parče torte koje su te mi doneli u Happy televiziju kod Jovane Grgurević. Tako je, proslavili smo vaš dolazak iz Haga. Da, inače ne jedem slatkiše zbog težine. Dobro. A što se hrane tiče, prvo ja svuda gde se pojavim afirmišem svinjetinu. Slanina je veoma zdrava, ne treba je previše često jesti u velikim količinama. Ali povremeno treba pojesti parče slanine, suve, lepe, šarene, ja jedem šarenu. Neko kaže onu sapunjaru da je ona bolja, za mene nije. I jedem sve. Dobro, treba forsirati, mnogo je bolje kuvano meso od prženog. Prženo ne treba, treba izbjegavati prženo. Kuvano meso je najbolje. Alkohol? Alkohol popijem svaki dan po jednu čašu vina, nekada i dve. Pa do 3, ako su mi prijatelji neki došli u goste, ali 1 dec vina svaki dan crnoga. To je dobro za srce. Dobra je ta boja, tanin. I dobre su sve vrste voća i povrća koji to sadrže. To je znači borovnica, kupina, patlidžan, plavi patlidžan. Ne crveno, nego plavo. Crno grožđe. Dobro, plavo da. I još jednu stvar što je izuzetno važno, to sadrži ovaj G132. Semenke grožđa su izuzetno zdrave i antikancerozne. Mi smo razmaženi pa tražimo grožđe sa što manje semenki. I tako su se sorte i razvijale. U stvari najbolje su sorte koje imaju mnogo semenki. Pa još da se priviknemo da žvačemo te semenke. To nije baš prijatno kao jesti grožđe bez semenki. Ali kad se sažvaču semenke, onda je to velika blagodet za organizam. Ako se ne sažvaču, one se izbace. I da ne zaboravimo da je za zdravlje najvažniji optimizam i smeh. Naravno, borba i smeh je izuzetno zdrav. Malo društvo i malo, svi smo otišli neki pesimizam. Da, da, smeh je, to je odavno utvrđeno da je smeh lek za mnoge bolesti. Vi ste bar uvek bili duhoviti i... Pa dobro, ja prihvatam šalu i na svoj račun, volim i na tuđi.
Tako je. Hvala vam, bili ste mi divan gost. Milo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledalci, bio je profesor dr. Vojislav Šešelj. Laku noć.